Bora, evo da ti čestitamo i vikendicu i rođendan i ulazak u elitu i sve redom. Tako je, hvala vam što ste došli u velikom broju, meni je drago da ste došli ispoštovati ovaj događaj koji meni je jako bitan, zato što posle, da kažem, onih velikih slavlja koji smo imali i sve što smo prošli, sad ćemo to da slavimo i da sve ljude koje ja volim i poštujem i koji su bili uz mene u dobru i zlu, da ih sve počastim i da proslavimo i vikendicu i da proslavimo rođendan koji je bio i da proslavimo naravno ulazak u elitu 9, jer mislim da to nije ni mala stvar da posle 4 godine vraćam se u elitu ili zato kažem prvi put u elitu i veruj mi da jedva čekam da uđem unutra posle toliko godina, pre svega da vidim, to će biti jedan, moj ispit zrelosti i jedva čekam da vidim kako će to sve da proći. Eto, moram da kažemo... Da si rekao da si ovim slavljem pozvao se ljude koji su bili sa tobom u dobru izgledu, znači da će Milica doći večeras? Doći će Milica, ali neka druga Milica. Koliko hoćeš Milica dolazi? Milica Kjevens? Ne, ona neće doći. Čekaj, Boro, nabrojao si sve te stvari, da li slaviš i razvod? Razvod, veruj mi da sam se razveo, sad slavio bi napisao bi tamo, ne zato što je nešto loše, niko da sad nije slavio razvod, ja ću ga proslaviti i siguran sam da ćemo ga proslaviti u eliti, jer zapalo je slučajno da će razvod biti, nećemo otkriti još koji je datum, ali idete sad, ne idemo sad u temu, kad bude to došlo, vidjet ćete, bit će jedno veliko slavlje, već sam naručio na pečenog vola, pa ima da stavlja problem. A koja ti je bila rođendanska želja? Rođendanska želja? Pa, pre svega prvo zdravlje, onda kako se da se zahvaljujem Bogu na svemu što sam postigao, da kažem, sa svojih 10 prstiju i ovo ću kažem, to mi je nešto najbitnije, samo zdravlje i zahvaljivanje Bogu. Da li si u reality spreman za novu ljubav? Nisam spreman za novu ljubav, jer nikad mislim, da kažemo, nije, sve se sponsorno ne dešavalo, ja sam igrač, reality igrač bio uvek od, da kažemo, ne od trenutka, jednu trenutku šta se desi i šta pomislim, tako da ne ulazim sa nekim ciljem kao da bi smuo neku devojku ili da jurim neke ribe, jer nikad to nisam ni radio, sve se to spontano dešavalo i ja začekam da uđem unutra. Dolazili Indi večeras? Nemam pojma, trebalo bi da dođem. Boro, ja moram da te pitam, koliko si dao za to delo? Ovo delo sam lično kupio u Frankfurtu, sam kupio materijal i ovo delo sam sašio i, kažem, možda ima jedno 4-5 meseci. Delo je sašiveno, tako da pomerim, ne znam koliko je koštalo, ali nije jeftino bilo ovo. Rekli, danas su se pojedini takmičari koji ulaze u elitu 9 hvalili dobrim honorarima. Jesi ti dobro... Ja se ne hvalim za dobrim honorarima, ja radim i dalje na televiziji, imam svoju platu, veliki šef, najbitnije da je to nas i nagradio, da smo ostali Filip i ja na poslu, ostajemo tamo, radimo, radni staž ide, plata ide, sve što je normalno, ulazimo unutra i da podigrimo tu atmosferu, ne toliko zbog novca, jer da mi je novac bio prioritet i na prvom mestu ne bi ostavio ni kuću, ni vikendicu, ni drugi stan, sada se ne hvalim sve što sam stekao i auto i, da kažem, jedino bez koga ne mogu da ostavim napravi svoje kuće, povešću kućanke svoje, ne da sam to vidio od nekih drugih, nego jednostavno ne mogu da se odvojim od njega. Meni nije jasno kako neke majke prolaze unutra što tvoje se od deteta, a i ali ja nisam mogao da ovu kuću da se odvojim, tako da morao sam nju da povede sam. Koga ne bi voleo da vidiš u eliti 9? Pa sve bih voleo, nemam ništa protiv nje. I Milicu? Pa nemam ništa protiv nje, što ako hoće ona da uđe, naravno neka uđe. Macu diskreciju, ništa. Ma nemam šta imam sad protiv nje, kad je to bilo pre 10 dana. Ali imaš tremu da nešto možda ne saznao da si ti unutra? Sve možda saznate sve, ja sam samo otvoren za sve, tako da nema šta, nisam ubio čoveka, nisam napravio ništa loše, nisam napravio nijednu pljačku, ne bavim se razbojništvom, nisam prevario ženu, ako računamo sad, svojih 10 meseci, nisam kako zove u bratu. Uvek imam, ja sam uvek imao po 2-3 devojke, sad ih imam po 2-3, nema šta da vas lažem, to je normalna stvar. Kako postižeš sve? Viš kako stane. Hoće ona doći sve večeras ovde? Ovde? Pa bit će možda nekih bivših, budućih, sadašnjih, to se ne zna. Znači da lovimo? Pa lovite sve, to normalno. A je li nakon ove žurke ovde after u Mirijevu ili... Ne, after je Bulcar. Mnogi ne znaju da si u vikendicu uložio više od 100.000 evra, mnogi nemaju u stanovima ono što ti imaš na vikendici. Bez neki pričaju kao nije to tvoje, mislim, nikad se nisam hvalio tuđim perijem, ja sam se mučio, kažem, 4 godine sam skupljao novac za to, znači od zadruge kad sam izašao 4 do zadruge 8, ja sam skupljao novac i eto, sagradio sam kuću za 6 meseci, nikom nije jasno kako, šta, i Bogu hvala i njemu se najviše zahvaljujem na svemu što mi je pružio i to je nešto što, eto, kažem, to je jedan i moj motiv. Da kažem, ulazim unutra, neko na mom mestu ili drugim uvijek je cilj, ja idem unutra, postanem voditelj, postanem pevač, idem da napravim kuću, kupim stan i kao nemojte više. Ne, ja sve to imam
i puta 2, puta 3, a ulazimo opet u elitu. Dobro, ko će sve to da čuva kad si napolju? Ko će da vodi računa? To je ipak biznis. A ulazimo opet u elitu. Dobro, ko će sve to da čuva kad si napolju? Ko će da vodi računa? To je ipak biznis, vikendica, izdaje se. Si ostavio nekoga da bude sigurno? Vikendicu bi trebalo da čuva, mislim da vodi jedan moj prijatelj, on je iz ovog sveta, pa sad ne spominjem, a to da je to Nenad se zove, to mi pozdravim. Stan sam jedan izdao, drugi sam ostavio čale, tako. Znači imaš i udat poverenja, to ne bi. Jesi uspio da prodaš auto? Auto je, on je ovde, niš da ga nisam ni oprao, ti se javio, ja sam to čisto jednom postavio na ovome, kako se zove na Dobro, Instagramu. da, jer ideš Čisto unutra, da. hoćeš kupiš još bolji. Tako je, to sam već naručio auto, eto, to je jedino što volim da imam dobar auto i eto, to je ono, zašto volim eto da radim. Te vikendice ne mogu da pitaju neki orgija na vikendici. Nije bilo orgija, bilo je uživanja, naravno na vikendici. Pola, da kažem, njih isto, da kažem, nisu ni čestitali, nisu ni došli ni da vide od kolega, da kažem, koleginica. A možda poznati svi gostili. Malo ih je bilo, koliko sam ih sve pozvao, niko nije ništa sam i nije ni javio, sad ne znam koji je razlog. Novi pobednik, Neki su, vidite, novi pobednik. zelence, pola se njih nisu javili, pola njih nisu tebe ni da šeruje i ne trebaju, znaš. Da si onda video ko je kakav, ja sam svakom uvijek da pomognem, a i ne trebaju oni sad meni da šeruje da bi mene vikendica radila. Hvala Bogu, za ovih 2,5 meseca odlično je radila i radit će i kad izađem, tako da ja sam sam svoja reklama i sam ću svoju vikendicu da izreklamiram, jer ja sam to napravio za izdavanje. A pored nje ću napraviti kuću gde ću najvratnije pređem da živim. Poznat si kao galantan, šta si večeras spremio? Butkica neka spremljena za muziku? Jeste, sad da se ne kolimo, jedna velika butkica spremna. Koji ko bude mogo da snimi, neka snimi, ja to volim i ja volim kad mene čašćavaju po svadbama i rođenama, tako ću ja večeras muziku počastit ću ih baš onako kako treba. Ajde da kažemo, barem 10.000 se spremio. Čega? Evra. Samo, biće preko... Au. Biće dosta Šta si novca. rekao gostima da donose? Si rekao nam samo koverte ili... Nisam ja nikome nikad ništa ne govorim šta donesu, to oni sami neko odluče, to je njihovo od srca, ko šta da dođe i pravi grupu, ja to ni ne gledam, tako da jedno čekam samo da se skupe, da dođe, vidim s kim sam sad sat, nije mi se slaga s ovim, sad čekam drugi da mi stigne. Jer nešto je rano, 15 za 7 je, mislim da će oko 8 da dođe i tako da, poznao sam i neke više za drugare, za drugarke, tako da bit će jako zanimljivo. Reci mi, Goro, pošto si muzički potkovan na Kreću Pinkove zvezde, ti možda žao, recimo, što ti Željko Mitrović nije pozvao da budeš u žiriju, pa tamo sa Desingericom da vodiš reakcije. Odlično je to ekipa, ja ću sad ponovim još jedan, ja sam Desingericu doveo prvi put na red, pa su svi šokirali, šta je bre ovo, pa znaš, drugi put, treći put, i hvala Bogu, eto, ja sam to i znao da će biti on velika zvezda, i hvala Bogu da je postao i drago mi da će tamo biti rame sa Zoricom, Krleušom, Viki Vinković, Bosancem, to je znači odlična ekipa. Čak sam nekoliko drugara i drugarica pevača pogurao da budu tamo, mislim koji pevaju vrhunski, tako da bit će mi drago. Ja ću voditi, kažem ti u eliti, da vratim ono što sam napolju, da to malo podignem tamo, ono kao što sam nekada bio, a sada još na višem nivou i tako da mislim da će ljudi uživati podjednako i kad budu gledali Pinkove zvezde i elitu. Pa dobro, i ovo je reality na neki način. Pa to ti kažem, mi podjednako će uživati jer imaću sigurno, nadam se da će imati, da kažem, otvorene ruke, kako se to kaže, da za taj show, da veliki šef će to prepoznati, da uvijek pa da ću imati, eto da kažemo, neku, da kažemo, podršku da napravimo show. Malo pre si rekao da ti regularno teče plati i radi staž. Ma ne, nećemo o tome pričamo, naravno, uvijek ima i honorara, ne možemo sada kažemo da nema ni honorara, ali nema šta pričamo o tim nekim ciframa, ja sam zadovoljan, što je najbitnije, ulazim unutra, da nisam eto zadovoljan i da ne mislim da hoću da uđem, da mi je novac bio na tom prvom mestu. A svi se gađaju sa ciframa nekim, znaš, kao 200.000, 300.000, 100.000, razumeš, te cifre, razumeš, ja ulazim za onoliko koliko mislim sam ja zadovoljan i, da ti kažem, posto sam nešao. Šta si ostavio Milici nakon razvoda? Šta sam zastavio? Je li ostalo njoj nešto? Ona je, mislim, ima ona, svako je svoje dobio, nismo se mi nešto delili, ona ima nešto svoje, ja svoje, niko nije ništa uzeo, nije oduzeo, to je to, ona što je njeno, to je njeno, što je moje, to je moje, to je to, niti ona mene tužila za nešto, niti ja nju, sporazuman je razvod i to je to. Goro, ćemo saznati razloge razvoda, hoćeš nekad javno izaći sa tim, zbog čega je došlo do razvoda? Da me pitaš, ja klasično ne znam, jer ono pričam s ljudima, neki kaže, ja imao sam problema sa ženom, ili žena kaže s mužem, ja kad čujem koji su to problemi, oni kažu da ništa, sve je normalno. I ono, žive zajedno, i još nisu ni tad imali ni decu, možda sad imaju i decu, ne bitno, ali šta ti kažem, devojka je tako odlučila, ona je, da kažem, otišla, ona je otišla, ja sam predao papira za razvod. A nije bilo to kao nismo dobili dete, tamo vamo, ne, aha. Nije to uopšte bilo, uopšte nam nije bilo ni na pameti, ona može da ima decu, mogu ja da imam decu, to znači mi nemamo nikakvih, da kažemo,
zdravstvenih problema i nešto tako. Mislim, ja ne bi to ni krio da je neki problem. Sve to je to. Jedino, te nije bila neka ni svađa. Ne znam sad. Bili su naslovi raznorazni da se ti nju prevario, da je ona to saznala. Ma rekao bi ja javno se prevario da je saznala, nije obacivala, jeste na meni prisluškivač, to jeste sve bilo, ali to nije bila njena prevara. Kako misliš prišlo? Pa dobro, pa čujte, to je bilo. Ma neću sad o tome pričam, ali bilo je. A dobro, kad si krenuo? Da, pa prisluškivače sam imao u autu, kući, kolima, u drugoj sobi. Kad se selila po razred, mi seli kaže šta je bilo, šta je ovo priča, šta je ovo A priča. nisam znao dok Ne. se nije ocelilo. Nisam znao, da si praznile baterije. A možda je angažovala i privatnog I detektiva. moguće da i to znam, ali nema veze, bre, ja to njega pršam, ništa nije to strašno, pa ljudi rade sve. O, biće devojaka, bože mili, biće svadbi, pravit ćemo. I da su bile ništa ne bi. Imali smo mi kamere stalno, imali smo mi svuda, nikad ništa, to kamerama nije bilo tako. Znači samo paranoja. Pa šta god da je bilo, ja želim svu sreću, eto. Ja sam pozvao sve kolege sredano, možda da se pojavljaju. Ne znam, možda će dođe i ona. Čekamo. To je to. Hvala puno. Hvala ti puno, Boro. Hvala. Hvala. Snimimo samo jednu valu u kanabelu.